Predsednik Srbije Aleksandar Vučić u Njujorku je fokusiran na borbu protiv rezolucije o Srebrenici. Kaže, sve ispod 100 glasova biće ogromna pobeda. Podršku mu i Srbije pružaju spotovima i bilbordima. Zbog obaveza u Njujorku, predsednik izgleda ne stiže ni da prati ni da komentariše šta se dešava na Kosovu. Priština je zatvorila ekspoziture poštanske štedionice, a dinar već neko vreme nije legalno sredstvo plaćanja. Izbori su sve bliži, pa i tenzije rastu. Kandidat za gradonačelnika Beograda Kreni Primeri Sao Manojlović ostaje u izbornoj trci, iako lista na Vračaru tog pokreta nije proglašena, a ranije je najavljivo da će, ako bude oborena, blokirati izbore 2. juna. Ja sam Tatjana Aleksić, to su naše današnje teme, počinjem N1 Studio Live. Kosovska policija zatvorila je u ponedeljak sve ekspoziture poštanske štedionice na severu, ukupno 5, kao i upravu za trezor Ministarstva financija Republike Srbije, zaplenivši preko 2 miliona evra. Akciju je sprovedena u saradnji sa Poreskom službom Kosova, a uz nalog tužilaštva u Prištini je reporterka N1 Zana Cimili. Zana, sa kojim obrazloženjem su zatvorene ekspoziture poštanske štedionice? Zvanično obrazloženje kaže da je poštanska štedionica delovala na Kosovu bez bankarske licence. Iz vlade se do sada o zatvaranju svih filijala poštanske štedionice oglasio ministar unutrašnjih poslova Dželjad Svećla. On je rekao da se radi o nelegalnim financijskim institucijama Srbije i da je vladavina prava i poštovanje zakona bio cilj ove akcije. Tokom ove operacije zatvaranja filijala poštanske štedionice, kao što je saopšteno, policija je obavila razgovore i sa 6 osoba, među kojima je bio i direktor banke poštanske štedionice na Kosovu, a akcija kosovskih institucija protiv jedne preostale srpske banke na Kosovu usledila je nedelju dana nakon što je Centralna banka Kosova saopštila da je okončan prelazni period za njenu regulativu, kojom se zabranjuje korišćenje srpskog dinara za plaćanje i saopštili su da ova regulativa stupa na snagu. Nakon prelazne faze takođe nije bilo jasno kako će se postupati prema onima koji nastavljaju da koriste dinar, a kao što zanimljivo je takođe da akcija zatvaranja srpskih filijala dolazi nakon što delegacije Kosova i Srbije nisu postigle dogovor po pitanju dinara u pregovorima u Briselu, kako je šef pregovaračkog tima Prištine Besnik Bislimi rekao, zbog pokušaja srpskog tima da dođe sa novim predlozima koji su, kako je rekao, najviše bili usmereni na to da se legalizuju institucije koje Kosovo smatra ilegalnim. A za sada nema odgovora na najvažnije pitanje, a to je kako će građani doći do njihovog novca, imajući u vidu da je jučerašnje zatvaranje svih bankarskih filijala sasvim onemogućilo da ljudi na Kosovu dođu do njihovih primanja. Zana, kakve su međunarodne reakcije? Oglasio se i State Department. Prva oštra reakcija došla je iz američkog State Departmenta, u kojoj se kaže da se ne radi o prethodno koordinisanoj akciji i potezu kosovske vlade koji može da dovede do eskalacije tenzija. Američki State Department saopštio je da je razočaran što je kosovska policija preduzela akciju u finansijskim institucijama na severu Kosova po nalogu Ministarstva unutrašnjih poslova. Oni ističu da ovo pitanje mora biti predmet debate u okviru dijaloga između dve strane koji vodi Evropska unija u Briselu. Dakle, State Department je pozvao vladu Kosova da se vrati konstruktivnom angažovanju u dijalogu uz posredovanje Evropske unije kao odgovarajućem kanalu za rešavanje pitanja u vezi sa normalizacijom odnosa između Kosova i Srbije, a slična je reakcija stigla i od Evropske unije, koja je izrazila zabrinutost zbog zatvaranja
otvaranja filijala bankarske banke poštanske štedionice na severu Kosova. Iz Evropske unije napominju da je ovo nekoordinisano delovanje i da je ovo ugrozilo sprovođenje, da su ovakve akcije upravo i ugrozile sprovođenje sporazuma na putu normalizacije. U reakciji Evropske unije se ističe da operacija kosovske policije takođe ugrožava tekuće pregovore o privremenom rešenju i da će ovo imati negativne efekte na svakodnevni život i uslove života kosovskih Srba kao i drugih zajednica koje ispunjavaju uslove za finansijske transfere iz Srbije. Prema Evropskoj uniji predviđeno je da se status svih struktura i službi koje podržava Srbija reši u okviru dijaloga koji vodi Evropska unija, a u vezi sa takođe uspostavljanjem zajednice srpskih opština. Evropska unija je, za kraj bi da kažem, apelovala na Kosovo i Srbiju da se vrate za pregovarački sto i da se slože sa najnovijim kompromisnim predlogom koji je iznet od posrednika Evropske unije i koji prema njima omogućava kvalifikovanim korisnicima na Kosovu da primaju financijske transfere iz Srbije. Hvala ti, Zana. Čuli ste našu Zanu Cimili, javila se iz Prištine. A kako se na sve ovo gleda u Evropskoj uniji, to će nam reći evropski dopisnik N1 Nikola Radišić. Nikola, kakve su reakcije iz Brisela na nove poteze Prištine? Jedina reakcija usledila iz Evropske komisije od portparola službe za spoljne poslove i to je ta reakcija koju je Zana u principu malo prije prenela. Dakle, Evropska unija prvo i osnovno izražava zabrinutost zbog ovakve akcije i pre svega zbog toga što je ona ponovo sprovedena bez bilo kakve koordinacije sa ostalim partnerima. Kad se govori o partnerima, govori se o Evropskoj uniji koja vodi dijalog Beograda i Prištine, ali i o Beogradu, jer prema dogovorima iz Brisela Priština bi trebalo da obaveštava Beograd svim akcijama. Međutim, do ove akcije došlo je nakon poslednjeg neuspelog pokušaja dogovora na tu temu između tehničkih pregovorača Beograda i Prištine, koji je održan nedavno u Briselu. Bio je to osmi sastanak koji je završen neuspešno. Dve strane nisu približile svoje stavove i Evropska unija zbog toga žali i insistira da se vrate za pregovarački sto. Međutim, čuli smo već da Miroslav Lajčak kaže da je spreman da pozove na novi sastanak, ali ukoliko dve strane pokažu volju za kompromisom. Dakle, u svemu tome se ogleda stav Evropske unije koja ne gleda blagonaklono na poteze administracije u Prištini, pre svega zbog toga što nisu doneti, kao što sam rekao, u koordinaciji pre svega sa Briselom. Nikola, održano je nekoliko rundi razgovora na temu dinara bez ikakvog dogovora. Da li će se nastaviti razgovori o dinaru i šta je sa onim drugim temama koje bi takođe trebalo da budu deo razgovora Beograda i Prištine? Organizuju se hitni dijalozi Beograda i Prištine na tehničkom nivou, jer je situacija hitna. Hitna je utoliko što, evo, koliko je već tri meseca su prošla od kako je Priština najavila uvođenje svoje odluke o ukidanju platnog prometa dinarima i ta odluka je konačno stupila na snagu i počela je da se sprovodi. To je tema hitnog dijaloga i ukoliko nema pomaka u tom hitnom dijalogu, malo ko vidi razlog da se organizuje sastanak dve strane o drugim temama, s obzirom na to da ni ova hitna ne može da se reši, a da se sve ostale, iako se smatraju vrlo važnim, ne smatraju se gorećim u ovom trenutku u kontekstu sprečavanja, rasplamsavanja vatre, kao što vidimo ovih dana nakon poslednjih poteza Prištine. Dakle, dijalog je definitivno propao, bar za sada, ovaj koji se odnosi na priču o dinaru, pre svega zbog toga što dve strane nisu želele da se pomaknu sa osnovnih pozicija koje su osnovna tačka spoticanja, a to je Priština insistira da dinara više nema na Kosovu, Beograd insistira da se dinari vrate za Srbe i da im te dinari isplaćuje poštanska štedionica. Kosovo na to nikako ne pristaje,
tržište i nudi samo međubankarsku konverziju iz dinara u evre, kako bi ponovo, dakle, evre dala građanima. Tako da što se tiče Prištine, dinara na Kosovu više nema, što se tiče Beograda, oni se bore za to da se dinar vrati i da se omogući dalja isplata svih finansijskih potraživanja ljudima koji žive na Kosovu, a dobijaju ih iz Srbije. Kažem, te dve ideje za sada nisu dobile podršku. One druge strane, kakva je bila ideja Evropske unije, to u ovom trenutku ne znamo zbog toga što nam i dalje ne saopštavaju kakve su konkretne ideje predočene dvema stranama, jer ne zaboravimo, iako se očekuje dve strane da predlože rešenje, Miroslav Lajčak je rekao da je Evropska unija dala svoje rešenje na osnovu prvih predloga dve strane i da o tom rešenju treba da se dogovara, a ne o bilo kakvim drugim rešenjima, to se upravo nije dogodilo. Tako da sastanak naredni je vrlo neizvestan u ovom trenutku, kako o dinaru, tako i o ostalim temama, ali i sastanak na najvišem nivou između Aleksandra Vučića i Aljbina Kurtija, mada uvek postoji mogućnost da i oni budu pozvati u Brisel na razgovore, naravno ukoliko bude postavio način da dve strane približu svoje stavove. U Briselu ne žele ponovo da izovu, ukoliko će i taj sastanak biti, smatram, krahom, kao i prethodni pokušaj da se dvojica lidera sastanu oči u oči uz posredovanje evropskih zvaničnika. Hvala ti, Nikola. Čuli ste našeg evropskog dopisnika Nikolu Radišića o tome kako Brisel gleda na poslednje poteze Prištine. O tome kako to sve utiče na život ljudi i na severu. Razgovaram sa Milicom Andrić-Rakić iz Nove društvene inicijative. Dobar dan. Hvala što govorite za televiziju N1. Kako je trenutno atmosfera na severu Kosova nakon ove akcije kosovske policije da se zatvore ekspoziture poštanske štedionice? Pa atmosfera već poslednje, da kažem, dve godine je u stalnom padu. Previše je problema i pritisaka na zajednicu. Skoro svaka porodica je u situaciji da mora oko nečega da se dovije i da smišlja neke načine, bilo kako da uplati novac, bilo kako da dođe do svog novca, i zaista nije jednostavno. Oni koji nemaju Visa karticu ili nemaju elektronsko poslovanje, za njih je jako, jako teško. Ali teško i za svakodnevno funkcionisanje, jer nama je ovde sistem baziran samo skoro ekskluzivno na plaćanju u kešu, znači ima samo nekoliko prodavnica, uglavnom butika gde možete da platite karticom, dakle za sve ostalo vam je potreban keš, i ekonomske posledice su zaista ogromne, posebno za biznise, jer za njih se iskombinovala mera zabrana uvoza srpske robe sa sada ovom merom zabrane uvoza dinara, i sada ljudi sve manje i manje zapravo kupuju ovde, jer oni odu za Srbiju da podignu keš i tu i kupe robu koja im odgovara. Sve više trgovinskih radnji, posebno onih manjih, se zatvara na severu Kosova, i zaista je to, prosto su ogromni udarci na budžete porodica. Juče, to je prekjuče, kada su zatvorene ekspoziture poštanske štedionice, jeste se poštanska štedionica oglasila da će tih nekih 89 radnika nastaviti da prima platu, ali ja verujem da se oni svi pitaju do kada, a nije da im se nudi posao u nekoj kosovskoj banci. Dakle, u periodu između 2013. i 2017. znalo se, jedna stvar je bila sigurna, niko ko je radio u srpskim institucijama i prolazio kroz proces integracije neće ostati bez posla. Dakle, znalo se da će dobiti posao u kosovskom sistemu, takvog procesa sada nema. Dakle, zatvaraju se institucije i ti ljudi ne dobijaju alternativu ni u smislu pružanja usluga alternativu, niti u smislu posla. Tako da ogroman broj ljudi sada, znači veći nego novembra 2022. sada zavisi od javnih, od budžeta Republike Srbije, i zaista je pitanje do kada će to trajati i šta rade posle toga, kada, koliko to iz nekog razloga prestane. Tako da je mnogo nesigurnosti. A s druge strane, čini se da dijalog, kako je manje više Nikola i objasnio, ne samo da je propao,
nego do sada ste imali manjak volje Beograda i Prištine da pregovaraju, a sad se čini da je Evropska unija digla ruke od pregovora i da neće vršiti pritisak da se nastavi dijalog. I stvarno je onda pitanje kako uopšte, dakle do sada se bar pod pritiskom dešavao dijalog i nije bilo rešenja. Dakle, potpuno da onda ne zamislimo da će biti nekih rešenja čak i bez odsustva potpunog dijaloga, tako da zaista ulazimo u jedan vrlo, vrlo neizvestan period koji može da vodi ka vrlo opasnim scenarijima. Hajde prvo to, kada kažete opasne scenarije, na šta tačno mislite? Šta bi moglo da proizvede ova situacija? Pa može, mislim da je najočigledniji onaj masovni odlazak Srba, što je, prosto može da se dovede zajednica na neku brojku koja je ispod te neke vitalne tačke, da ne može da se kaže da će u narednih 10 godina zajednica srpska na Kosovu preživeti. Mislim, u brojčanom smislu, dakle, zbog ovih ekonomskih potresa i stalnih političkih kriza možemo da vidimo da već u povećanoj meri građani odlaze, ali to može da se dalje intenzivira, a može i da dovede naravno do nasilnih incidenata koji mogu lako da se izmaknu kontroli. I sam dan kada se sprovodila akcija ispred jedne od filijala, bilo je predincidentnih situacija jer se tu i zatekla se veća grupa građana, jer tog konkretnog dana su se isplaćivala socijalna davanja i u poštanskoj štedionici ste mogli do 50 evra da podignete, ne više od toga. I onda, dakle, bilo je ljudi koji su i ovih proteklih dana naravno tu podizali novac i oni su tu zatekli u kombinaciji sa radnicima, ljudima koji su naišli, stvorila se tu neka kritična masa građana i moglo je lako da dođe do incidenta, a prosto je situacija tako da se čini da jedan ozbiljni incident stvarno može da pokrene lančanu reakciju i u kojoj ne zaista teško je poverovati da će biti racionalnih poteza bilo koje strane, jer ništa ovo što se do sada dešavalo nije zaista racionalno. Znači, posebno ova akcija zatvaranja poštanskih štedionica u trenutku kada je već Kosovo priznao da zaista mora o nečemu da se pregovara, da ima neki komplikovaniji problem od samo toga kako da građani otvore račun, jer iz početka su se ponašali kao da je ovo problem informisanja građana i da samo treba građanima da se objasni da mogu da otvore račune u kosovskim bankama. Posle toga kada su ušli u pregovore, dakle došlo do jedne vrste priznavanja da to nije toliko jednostavno, da treba se dogovoriti kako da novac legne na te račune, a ne kako da se računi otvore. I onda je potpuno iracionalno da potezujete ovakav potez kada ste priznali da zaista ima nečeg o čemu treba da se dogovori, da zaista građanima treba da se omogući kako da prime platu iz Srbije, posebno ako vi niste ti koji nudite alternativu, koji nudite platu u kosovskom sistemu. Mislim, da li građani sa severa Kosova očekuju jasnije poruke Beograda, veće angažovanje u ovom slučaju? Apsolutno. Mislim da preovladava mišljenje da se Beograd na neki način predao, da nije spreman na bilo kakve ozbiljnije akcije od saopštenja, da nema dovoljno političkog angažovanja najjače partije kosovskih Srba, to je Srpska lista. I zaista vlada ta jedna atmosfera da Beograd ne čini dovoljno kako bi olakšao situaciju u kojoj su se našli kosovski Srbi. A što se tiče predstavnika političkih na samom severu Srpske liste, kako se na njihovo angažovanje gleda? Pa dakle, on se smatra nedovoljnim, skoro pa apolitičko ponašanje, jer ih nema zaista nigde. I tog dana kada su se zatvarale ekspoziture na ulicama, su bili samo predstavnici drugih političkih partija, dakle onih opozicionih Srpskoj listi,
Srpska lista zaista nije vidljiva na terenu, ne trude se ni da organizuju proteste, niti da šalju, da kažem, neke malo češće poruke kroz medije. Uglavnom su to samo saopštenja na njihovoj Facebook stranici i to je to. Dakle, ne čini, ne izgleda da tu ima nekog, prosto se više ne ponašaju kao politička partija. Nemaju te osnove neke, da kažem, odlike političkog aktivizma ili bilo čega drugog, i zaista je to jako čudno. I ranije su, da kažem, oni bili dosta dosta zatvoreni u sebe, nisu takođe otvoreno komunicirali sa javnošću, posebno ne sa svim medijima, ali bilo je, da kažem, bar protesta ili bar nekih razmišljenja o tome šta je kako dalje, a sada zaista ih nema među zajednicom, ne pokušavaju da dobiju informaciju zajednice šta je to što oni žele, ne pokušavaju da okupljaju ljude, da postoji neka vrsta razgovora, neka osjeća, ne znam, zajedništa ili bilo čega, prosto nema tog kohezivnog tkiva društva koje bi trebalo generalno politički predstavnici da održavaju. Dok druge političke partije su zaista manje, još uvijek oni nemaju tu vrstu kapaciteta da mogu da na takvom nivou mobilišu zajednicu, i prosto je to stvarno mnogo, mnogo čudno. Oni imaju s vremena na vreme sastanke sa direktorima srpskih preduzeća, ali ništa ne izlazi u javnost sa tih sastanaka. Dakle, mi ne dobijamo, nema osjećaja da neko vodi stvarno zajednicu u političkom smislu, jer oni to javno ne pokazuju. Hvala mnogo na ovom razgovoru i ovim informacijama. Bila ovo Milica Andrić-Rakić iz Nove društvene inicijative. Razgovarali smo o tome kako izgleda život na severu Kosova nakon što je kosovska policija zatvorila ekspoziture Poštanske štedionice. Videoklip sa porukom da Srbi nisu genocidan narod objavljen je na Instagram nalozima predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera Miloša Vučevića uoči izjašnjavanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija o rezoluciji o genocidu u Srebrenici. Ista poruka preslikana je danas širom Beograda, a više o tome reći nam reporter N1 Nenad Nešić. Nenade, da li se zna ko su autori ovih poruka i videozapisa? Pa Tanja, ova unutrašnja kampanja, ajde tako ću je nazvati, nije zvanično najavljena kao što je najavljena diplomatska aktivnost koja u Njujorku traje već neko vreme, ali čini mi se da je taj potpis jasan, dakle, i da iza njega stoji država. Eto, u moru tih nekih reklamnih poruka definitivno, dakle, možemo da vidimo i one koje se tiču rezolucije o Srebrenici. To je ta poruka, dakle, na kojoj piše mi nismo genocidan narod, pa onda u nastavku pamtimo, a dole s ponosom Srbija i Srpska. Dakle, to je ono što mogu da prepričam i što se može videti, dakle, na bilbordima širom glavnog grada, reklamnim bilbordima. A s druge strane, sinoć na društvenim mrežama pojavio snimak sa Kule Nebojša sa istom tom porukom, dakle, mi nismo genocidan narod, Srbija i Srpska zauvek, sa sve grbom Srbije, a evo malo časi i ti govorilo o tome, dakle, da i na zvaničnim Instagram nalozima predsednika države i premijera Vučevića možemo videti iste ove poruke koje sada, evo, i naš kamerman zoomira. Dakle, Tanja, to je ta, rekao sam, nazvao sam je, dakle, nekom vrstom unutrašnje kampanje. Od početka nekako država ima tu svoju priču da ukoliko dođe do usvajanja rezolucije o Srebrenici, da će ona prosto srpski narod etiketirati kolektivnom krivicom za genocid. Međutim, ono što je jako važno istaći u ovom trenutku, a što već mediji polako objavljuju, da se u samoj preambuli rezolucije lepo kaže, dakle, da krivična odgovornost po međunarodnom pravu za genocid može biti samo individualna i nikako se ne može pripisati nekoj etničkoj, verskoj ili drugoj grupi, odnosno nikako se ne može pripisati celoj zajednici, zajednici u celini, odnosno čitavom narodu. Kao što je poznato, ono što su neke između ovih poruka koje se tiču Beograda, hajde i to ću reći preno što pređem na druge stvari, i vlada Republike Srpske je pozvala svoje građane da oni istaknu zastave
rasprave sutra, dakle uoči početka same sednice na kojoj će se razmatrati usvajanje rezolucije o Srebrenici, da to isticanje zastava zapravo treba da bude jedan signal protivljenja svemu tome. A kao što sam rekao, dakle, što se ovih nekih posljednjih diplomatskih aktivnosti samog predsednika države tiče, evo tu je poziv Grčkoj da prilikom glasanja bude uzdržana i s druge strane predsednik Srbije rekao da su crnogorski amandmani deo prljave igre, ali je takođe rekao dakle, da je Crna Gora u čitavoj toj priči po trčko i da ona sama nije odgovorna dakle, za podnošenje tih amandmana. Međutim, i u tim amandmanima, Tanja, stoji upravo to, dakle, da treba pre svega istaći da se radi o individualnoj odgovornosti za genocid, dakle, a ne o grupnoj ili kolektivnoj i da s druge strane, dakle, ti amandmani zapravo forsiraju i poštovanje Dejtonskog sporazuma. Dakle, to su neke stvari koje se u ovom trenutku, ako tako mogu da kažem, valjaju u čitavoj ovoj priči pred, naravno, samu sednicu koja je, kao što znamo, zakazana za sutra. Eto, to su, dakle, te neke posljednje poruke, Tanja, kažem, još jednom ponavljamo što se samih, dakle, bilborda tiče. Jedan deo, dakle, unutrašnje kampanje koje možemo videti ovde u Srbiji, a u skladu sa tim nekako idu i gostovanja na nacionalnim frekvencijama kako premijera Miloša Vučevića, tako i predsednice Narodne skupštine Ane Brnabić, koji upravo, dakle, govore u ovom smeru i govore o tome, dakle, da eto, nikako srpskom narodu ne može da se objasni da je podnosilac rezolucije jedna Nemačka, niti srpski narod može da razume kako će to Grčka eventualno glasati za. Za kraj ću samo reći, dakle, da što se tiče samog propisa, vidjet ćemo kako će biti, da li će ova rezolucija biti postavljena na dnevnom redu kao važno pitanje. Ukoliko bude tako predstavljena, bit će potrebna dvotrećinska većina prisutnih država članica koje glasaju. Ukoliko se ne postavi kao važno pitanje, onda će biti neophodna prosta većina. U svakom slučaju, u Generalnoj skupštini je 193 zemalja članica, 97 glasova za je potrebno da se rezolucija o Srebrenici usvoji. Tanja. Hvala ti, Nenada. Čuli ste našeg Nenada Nešića kako izgleda glavni grad u oči sednice Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Gledajte njen studio live. Više od 1000 građana zatražilo je na protestu u Užicu zatvaranje regionalne deponije duboko u tom gradu zbog požara koji je na njoj izbio 3. maja i još nije ugašen, kao i ostavku njenog rukovodstva i da tužilaštvo procesuira odgovorne za izbijenje požara. Oni su na protestu koji je održan sinoć, dali rok od 24 časa gradskoj vlasti, vladi Srbije i svim osnivačima deponije da se deponija zatvori i obustave svi projekti za njeno finansiranje. A danas je održana debata na temu kvalitet vode, vazduha i zemljišta, zaštita vitalnih resursa u organizaciji nove ekonomije. Eksperti su govorili u sklopu inicijative Srbija 2030, koji je naš put, koja je pokrenuta sa ciljem da podstakne društveni dijalog o temama koje su strateški važne za dalji pravac razvoja srpskog društva. Nisam kompetentan, to će možda nekog iznenaditi, ni za vodu, ni za vazduh, ni za zemljište. Ne znam mnogo o njihovoj zaštiti, možda znam kako se dobro mogu ugroziti, to je tačno. To malo bolje znam, to je rudarstvo, ali ni tu nisam najboljima puno kompetentniji. Tako da je ona slomila taj moj otpor dogovorom da ja danas pričam o tome da mi nemamo društveni dijalog o ovoj temi, a da to što nemamo društveni dijalog, naravno, važi za sve druge teme u našoj državi, ali da je u pitanju tih vitalnih resursa, kako njima raspolažemo, u pitanju životne sredine, to najpogubnije, to što ne razgovaramo. Ja ću o tome reći nekoliko reči ovde, jer, gledajte, ja ne mogu da se tu osvrnem na vlast, vlast jeste najodgovornija, ali ja nju ne smatram nekim kome se možemo više obraćati, imam puno obraćanja vlasti, pa se obraćam drugoj strani, onima koji žele da bude zaštićena životna sredina, koji žele da mi raspolažemo našim resursima dobro, a ne da nas neko pljačka, ko to ne želi. Ta druga strana je preagresivna i ona u stvari obesmišljava dijalog u velikom broju slučajeva. Ja se njima obraćam i njima i medijima koji ih podržavaju. I sad, gledajte, nije najvažnije i nije dovoljno samo stati u odbranu vode, zemlje i zemljišta i vazduha, nego je bitno i kako se to čini. Ako vi
rušite i samu podlogu za razgovor, onda na kratak rok vi možete nešto postignete, zaštitit ćete nešto, na kratak rok odbranit ćete nešto, što je sve super, uzdrmat ćete i vlast, što je isto poželjno, ali na dugi rok činite štetu ovom nedovoljno obrazovanom narodu koji biva još više još podložniji manipulaciji posle te vaše akcije. E, to ja želim da bude nekog razumevanja. Uvek se treba pitati o tome kakva je alternativa, jer ako pričamo prazne priče, ničem to neće, nigde to neće doći. Pitam se uvek, tim završavam moment, zašto je realno sagledavanje situacije u ovom narodu uvek povezano sa tim, sa opasnošću da ga prozovu izdajnikom ili nekim koji je strani plaćenik? Dolaskom Zijin kompanije 2018. u Bor, uglavnom su očekivali razvoj i očekivali su što više radnih mesta, ali i što više zaštite životne sredine. Tu je najveća zabluda ovog stranih kompanija kod nas, jer one dolaze ovde da bi iskoristili rudu, da bi iskoristili plemenite metale, a da što manje para potroše. Zaštita životne sredine je skupa. Kako su čuli kada su došli, ovo da je ruda u Boru već postala siromašna, onda su krenuli sa igrom velikih brojki. Povećavali su ovo na jednom površinskom kopu za 100% proizvodnju, na drugom za 150%. Samo peć, flash smelting tehnologije, u kojoj je 2015. Postavljena u Boru, ložili su 120%. Svaku peć, pa i onu običnu, kad je predozirate, ona pravi najviše probleme. Rezultat svega toga je bilo 2019. najveće zagađenje životne sredine. Kakvu Srbiju želimo, mislim da trebamo da razgovaramo. Trebamo da razgovaramo da ne bude, evo, ovo je neka mapa Srbije sa sajta Ministarstva rudarstva i energetike. Ovde pod lupom sama istočna Srbija, Kinezi predviđaju da će cela istočna Srbija da bude pod rudarstvom i metalurgijom, mada i Danditu. Iskopavanja su svuda, sve su to tačke gde će da budu rudarske jalovine, flotacijske jalovine. Gde smo mi u svemu tome? Da li trebamo da sačuvamo naše prirodne resurse? Da li naša zemlja i naša prirodna bogatstva treba da budu dostupna i budućim generacijama? Šta ćemo im ostaviti? Mislim da trebamo o tome mnogo da pričamo i da ne trebamo da zagađujemo naša tri osnovna resursa, životna, vodu, vazduh i zemljište. Dok god budemo mislili i verovali u to i ponašali se da je ekologija, životna sredina, tapija ekoloških aktivista, mi imamo problem. Znači, pitanje životne sredine već više od 20 godina je upravo pitanje tehnologa, rudara, mašinskih inženjera, svih nas. Znači, i prosto kome god to nije jasno, nisu mu jasni principi četvrte industrijske revolucije koja se dešava već 10-15 godina, nije mu jasno da razvoj bez inkorporiranih principa stanja životne sredine, odnosno zaštite životne sredine i smanjenja uticaja na klimatske promene, ne postoji. Životna sredina je pitanje javnih politika, javnog interesa, i ono što treba da uradimo do te 2030. godine, ja se nadam, pošto je to u naslovu današnjeg skupa, to je da depolitizujemo životnu sredinu, ali ne da je depolitizujemo na način da to nije politika, već je to ultimativna politika. To je politika iznad politike, to je tri sprata iznad dnevne politike, iznad toga ko će pobediti na izborima. Zašto? Pa zašto se tiče svih nas, tiče se i oni koji će glasati za ove, tiče se i oni koji će glasati za one. Ovi problemi, oni moraju da budu nadpolitički problemi, i oni koji budu prepoznali ovo i koji budu
u mogućnosti da građanima objasne da je interes svih nas da se javne politike u oblasti zaštite životne sredine sprovedu, imaće moju podršku. Koji je jedini način da do toga dođemo? Jedini pokretač, potpuno, apsolutno sam siguran na ovo što govorim, jedini pokretač zaštite životne sredine u Republici Srbiji je proces evropske integracije. Srbija po svemu sudeći nije odustala od kopanja litijuma, a od srpskog litijuma nije odustala ni Evropska unija. Ono na čemu će se raditi u ovom trenutku je realizacija trgovinskog partnerstva Evropske unije i Srbije za snabdevanje litijuma iz regiona Jadar, a postoji i dokument koji govori o tome. Narodni poslanik ekološkog ustanka Aleksandar Jovanović Ćuta smatra da je reč o nameri da se ukloni stanovništvo sa teritorije na kojoj živi. Gospodine Jovanoviću, šta se to tačno sprema, kakav je to sporazum na stolu sa Evropskom unijom? O kritičnim sirovinama. Pa kritično jeste. Evo, nek dođu tamo gore kod Ljilje Bralović, u Pranjane ili u Gornje Deljice, evo taj Ševčević, kako zove taj komesar za nekakve odnose, ne znam ni ko je taj čovek, nek dođe tamo pa će vidjeti šta znači reč kritično. Jer, pazite, na stranu sve, mi znamo šta se dešava. Znači, pre dve godine Vučić laže, ono što znamo jeste. Navodno ste i formalno pravno taj projekat stavili van snage, on kao ne postoji, onda mic po mic i to smo znali. Ništa tu novo nije. Dobre. Na kraju, evo, Vučić onda dolazi u Gornje Deljice Savu Nezveren da obećava narodu da toga više nema i kao više ga nema. I beže uporno te rasprave u Skupštini. I sad je sve tu rečeno. Dolazimo do situacije, pošto je sve kritično, a i sirovine su kritične i ovde ova zemlja je kritična i živeti ovde je kritično. Možete vi da zamislite šta će se desi kad nekakva policija, ne znam ko će da dođe, ko Zlatka Kokanovića, da ga vuče iz štale, da mu decu izvlači iz kuće i da ga tera sa svoje njive, sa svog ognjišta. Pa nešto kritično, da. Nešto kritično, ja znam šta će Zlatko da radi. Šta? Pa nema on kud. On je priteran uza zid. Kad čoveka priteraš uza zid, nek svako pomisli, evo dođe kod vas neko na gajbu i kaže, aj sad metla, ispod vaše zgrade nalazi se nekakav litijum, nešto kritično. I šta ćete vi da radite? Ja znam šta ću ja da radim. Ja znam šta će Zlatko da radi. A ko će šta da radi, znamo šta će oni da rade. Oni su ovaj prostor obećali i sad taj srpski litijum, pa ste srpski litijum, ta reč se isto također pao, čije litijum? Čije bakar? Čije su šume, vode? Čije ovo zemlje? Ajde to raspravimo prvo. Čije je? Vučić može da je krčmi, da je prodaje, da potpisuju sporazume, da se dogovara tajno. I za generalštab, to je ista priča. I za Sajam, i za Homolje, i za Gornje Nedeljice. I šta ćemo mi da radimo? Da se svađamo? Evo, gledam, samo to moram da kažem. Aman, ljudi, prekinite. Gledam sad Savu Manojlovića, svađa se sa Đilasom. Gledam ljude, napadaju jedni i druge. Mi smo sebi najveći neprijatelji. Mi hoćemo da ovo menjamo. Umjesto da se ujedinimo, mi se svađamo. I šta narod ima od toga? Ko hoće, brate, da ide na izbore, nek ide na izbore, ko neće, nek sedi kući, samo da prekinimo, da se svađamo. Jer sutra će ti isti ljudi, to jest mi, svi zajedno, morati da budemo zajedno ispred generalštaba, ispred Sajma i u Gornjim Nedeljicama. Pa dobro, vidim da toliko je frontova sad otvoreno i vi ste juče o generalštobi govorili, ali da ostanemo, pa ko će, koliko je tih ljudi stvarno, mislite, ovde se od litijuma smo se branili na gazeli, je li tako, onomad? Branili smo se svuda po Srbiji. Da, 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 ali bila je neka bitka dobijena. Tako je. Pa sad, gde smo sad? Kada Marijana Petković, vi kažete Zlatka će izvlačiti iz štale, ali kada i Marijana Petković kaže... Ja ću da dovedem 1000 ljudi gore da blokira sve. Ovde mora se razrešiti ta situacija, ona se razrešava vojna na terenu. Jer ovo nije rudarski projekat. Ovo je ratni projekat. Ovde je namera da se jedno čitavo stanovništvo protera sa prostora na kome živi. To se rešava ratom. To se ne rešava ovakvim sporazima i da se vrtimo po televizijama. Ali ko ratuje? Ko ratuje? Marijana kaže, oni misle da smo mi kolonija, mi nemamo ništa protiv da ih u tome razuverimo. Imaćete prilike da vidite kad se budu pojavili na terenu ti bageri. I da vidim tu policiju. Ja sad pozivam odmah. Nek se javi prvi taj policajac
koji će dođe da Zlatka i ljude iz Gornjih Nedeljica izvlači svojih kuća, da ih tera sa svojih njiva. Nek dođe taj prvi koji će ruši školu u kojoj pohađa 300 deca u Gornjim Nedeljicama. To se zove smišljen plan etničkog proterivanja sopstvenog naroda sa prostora na kome živi. To nikom palo na pamet nije do sad, osim Nemcima, Turcima, koji su takođe tamo bili. Nek dođe Aleksandar Vučić, nek dođe taj Maroš, kako zove taj komesarčić, da vide kako je čuveno srpsko gostoprimstvo kad dođeš da ga teraš sa njive. Nek dođu svi. To isto važi za generalštab, to isto važi i za sajmište, jer mi želimo da živimo naše. Sramota je da ćutimo. I zato evo, ja sam počeo da prozivam, juče smo uputili javni poziv, tome ćemo vjerojatno pričamo da ja sad ne idem u napred, generala, načelnika Srpske vojske. Pa, ima jedan srpski oficir koji će kaže, ja neću bre da slušam ni Vulina, ni Vesića, ni ove krimose. Jer ima neko svoje dostojanstvo. Sam ja položio neku zakletvu ili ću da ćutim. Da, u nastavku se bavimo predizbornim temama. Bivši saradnik tereti odlazeću gradonačelnicu Niše Draganu Sutirovski za ispumpavanje novca iz gradskog budžeta, jer je preko višestruko uvećenih javnih nabavki i nameštanja tendera, dok jednog gradskog većnika bliskog njoj dovodi u vezu sa reketiranjem privatnih firmi. To navodi Nova RS. O čemu se ovde zaista radi, to ćemo pitati reporterku N1 Gordanu Bjeletić. Goco, šta si uspela da saznaš kada je reč o ovom slučaju? Činjenica je da je krivična prijava podneta. Krivična prijava sama po sebi nije nikakav dokaz krivičnog dela. Ima li elemenata krivičnog dela, da li će biti istrage, o tome odlučuju tužioci. Međutim, za sada iz tužilaštva nema odgovora. Ono što je u javnosti odjeknulo jeste od koga ta krivična prijava dolazi. Dakle, reč je o nekom ko je učestvovao i učestvuje u gradskoj vlasti, o iznosima koji se u toj prijavi navode, ali je odjeknula takođe i zbog trenutka u kome se sve to dešava, tako da se u Nišu analizira kome je to u korist, kome na štetu, da li će vladajuća ovde u Nišu Srpska napredna stranka izgubiti ili dobiti na rejtingu ovim potezom, ali mnogo više informacije o tom ima sam autor teksta. Dakle, sa uzbunjivačem je lično razgovarao i prvi objavio te informacije moj sagovornik Milan Zirojević. Milane, ajde da krenemo od onoga što je za građane najbitnije. Koji su to poslovi, koliko novca, o koliko je novca reč? Pa reč je prvo o poslovima dezinsekcije, deratizacije i zaprašivanja, uništavanja ambrozije, gde je sklopljen ugovor na 900 miliona dinara za 15 godina, što je 60 miliona po godini. Ranije je ta cifra bila mnogo manja, bila je 5 miliona, pa je bila 10 miliona, 20 miliona, sada je 60 miliona. Sam uzbunjivač kaže da taj posao ne vredi toliko, odnosno da su pumpane cifre u nekakvim koruptivnim šemama. Druga stvar jesu pešačke ograde u Nišu. Ceo grad je pregrađen ogradama tim pešačkim. Bez ulaženja u to da li su dobre ili ne za građane, te ograde su koštale... I za bezbednost u saobraćaju, te ograde su koštale 100 miliona dinara. Za 1813 metara ograde, to je cena koja je svakako i laiku jasno da nešto nije u redu. Treća ozbiljna stvar jeste pitanje reketa, jer je uzbunjivač rekao da je postojao spisak nelegalnih hala u Nišu i oko Niša i da je taj spisak došao do gradskog većnika koji ga je zloupotrebio i dao ga nekim kriminogenim sredinama. To su navodi iz krivične prijave, to su ozbiljne stvari. Četvrta stvar jeste poslovanje javnih preduzeća, odnosno parking servisa, trošenje novca u svrhe koje nisu po zakonu. To je sadržaj uzbunjivanja i krivične prijave čoveka koji je iz vrha gradske uprave, iz vrha... To je druga tema, dakle,
koji je čovek? Kažemo da je u vrhu vlasti. Da, čovek je iz vrha vlasti, odnosno vrha gradske uprave, upućen u sve i ne samo upućen, nego je učestvovao. On kaže da je učestvovao i da nije saučesnik i da ne želi da bude saučesnik. Jednostavno neko je načuo, nego ko je bio direktno zadužen za razna dokumenta, razne potpise i tako dalje. Da, to sam htjela da pitam, jer to je zapravo najvažnije. Tu su dokumenta koja svedoče o toj njegovoj priči. Ali imate bilo kakvu informaciju da li posebno deljenje u policiji, u tužilaštvu radi na tim dokumentima ili ne? Tužilaštvo se nije izjasnilo šta su njihovi dalji postupci. Tu ima više tužilaca, nije samo jedna osoba koja je primila predmet i koja po mojim informacijama nije na odmoru. Nižu, da. Tako da ima i drugih tužilaca koji mogu to da uzmu. Na kraju krajeva i sama gradonačelnica je rekla da će se odazvati pozivu čim ga bude dobila, a da ga još nije dobila. Da, takođe je juče rekla da će vas tužiti, da vi niste sami pisali tekst i tako dalje. Da, i da uzbunjivač zapravo nema status uzbunjivača. Da, pored ovih prvih delova koji su manir Dragane Sotirovski, koji mislim da su više i karikaturalni, služe za zabavu, zabavljamo se sa tim njenim napadima. Jako je bitno, jako važan ovaj drugi deo da taj čovek nema status uzbunjivača, odnosno ona tako želi da poruči svim drugim ljudima da se ne dobija tako status uzbunjivača i da će vlast odrediti ko je uzbunjivač, ko ne. Zakon kaže, pravna praksa kaže, a na kraju ne kažem ja, nego pravni eksperti, da se samom prijavom dobija status uzbunjivača, prijavom iznutra, spolja i ka medijima. Pitanje za kraj, kratko, kome sada je ovo potez koji može da se tumači kroz tu političku prizmu, odnosno tu predizbornu, izbori su uskoro u Nišu, kome ovo ide u korist, kome na štetu? Je ovo, kako neki kažu, potez Srpske napredne stranke ili ne? Ja ne verujem da je potez Srpske napredne stranke, zato što jednostavno ne bi im svakako otvaranje ovog pitanja na ovakav način odgovaralo, ipak je gradonačelnica i dalje gradonačelnica, tako da mislim da je sada bitka ko će na najpogodniji način iskoristiti ovo u političke svrhe i političkom trenutku, što i normalno to dolazi u kampanji. Zašto je sada, ja pretpostavljam da se jednostavno konac skida kad je najtanji, tako da je to slučaj ovde. Svakako čekamo odgovor pravosuđa, da vidimo da li će uopšte biti bilo kakve istrage, bilo i ranije krivičnih prijava, ali su te krivične prijave do sada odbacivane. Hvala ti, Goco, tebi i tvom sagovorniku, naša Gordana Bjeletić, javila se iz Niša. A pred izbore u Beogradu Viši sud je oborio listu pokreta Kreni promeni za izbore na opštini Vračar, jer nije u skladu sa zakonom. Kandidat za gradonačelnika Beograda listi Ja sam Beograd, Savo Manojlović, kaže da je njegov pokret prikupio 640 potpisa, a Viši sud je oborio tako što je rečeno da se 50% potpisa poklapa sa potpisima koji ima na drugim listama. Ponovio je da je žalbu protiv liste Kreni promeni uložio advokat Vladimir Tupanjac, za koga tvrdi da je povezan sa liderom SSP-a Draganom Đilasom, koji je to negirao. Od sinoće konfuzija kada je reč o vašoj listi na Vračaru, ona je oborena, Viši sud je oborio i idemo pitanje iz najave odmah na početku. Da li ostajete u trci ili ne, imajući u vidu da ste pre samo nekoliko dana rekli ako ne prođe lista na Vračaru, ja blokiram 2. juna. Tako je, i ta lista je prošla odluku komisije na opštinskom nivou, odnosno odlukom GIK-a je vraćena, što je bio uslov iz našeg ultimatuma. I ono što bih voleo da ljudi razumeju, jeste da je na toj listi bilo 640 potpisa koje smo mi sakupili i ljudi su mogli da vide redove ljudi. Zatim je oboreno tako što je rečeno da 50% potpisa se poklapa sa drugim listama. Vi imate najezdu fantomskih listi i mi smo tada rekli da mi to nećemo dozvoliti. Onda smo imali, dakle, način da se sada jedno nezakonito stanje čini, znači, formalnim putem štiti od strane zakona. I ova lista je oborena, nekako se navodi. Pazite, ako vi napravite nezakonito stanje,
pa se onda krijete iza zakona, to vam je minus i plus daju minus. Dakle, na ovaj način na koji je ova naša lista oborena, svako može preko fantomskih potpisa bilo koju listu da kompromituje. Isti ti notari su prošli put, dobro, potpise Vesne Čipčić, koja nije dala, žena je izašla, nije dala toj listi. Znači, našli su se na tuđoj listi podmetanjem. Dakle, imate jednu jasnu situaciju da vi možete svakome zabraniti da se kandidujete. I ono što mi je jako bitno da objasnim, dakle, mi smo kontaktirali CRTU, pre toga smo o ovom slučaju i pričali sa njima, nije CRTA oborila. Dobro, znamo. Tačno to je da je jedan od advokata CRTA sa liste... CRTA nema ni pravo to da podnosi prigovore. Ne, ima pravo kao organizacija, ona može podneti, ovde je žalba višem sudu, dakle, tako, mogli su da podnose. Ono što se videlo iza toga jeste da je ova lista oborena sinhronizovanom akcijom Dragana Đilasa i Aleksandra Vučića, tako što je advokat koji je ovo podnosio zapravo povezan direktno sa gospodinom Đilasom. Ono što je bila, Dragan Đilas sad samo da oborio listu, pa dobro objasnili ste. Ne, ali samo još da zaključim da je postojala intencija, ali vi sada ne možete tu listu, znači ta lista je već su dobijeni brojevi. Znači, ta lista je sada trebala da se vrati navodno odlukom komisije ponovo i da onda ispadne da nam Đilas obara, a Vučić vraća i da se na taj način ubija energija za izbor. Dobro. Dakle, vi kažete da je ta lista imala 200 i nešto potpisa koji nisu validni. To ne potvrđujete? Ne. Ne. Dakle, ne. Sve je bilo validno, ali nisu oborili... Sačekajte. Sačekajte. Pa rekli ste malo čas da su fantomski potpisi. Ali nisu naši potpisi fantomski. Vi ste videli redove ispred kreni promeni. Fantomski potpisi su lista koje su podnošene. To su liste koje su tipa mi Vračar. Ko zna te liste? Imate liste, navodno neka evropska partija koja, pazite, simulira ostale partije tamo gde ne izlaze. Dok. Samo da zaključimo. Ona znači izlazi u Surčinu pod nazivom I ja sam Surčin, čime pravi fantomsku listu Kreni promeni. Izlazi na drugim opštinama čime pravi fantomsku listu Biram borbu. Izlazi na ostalim opštinama gde pravi fantomske liste pokreta Branimira Nestorovića. Dok. Kada je neko video taj pokret da skuplja potpise i vi sada kažete, znači potpisi koji završe kod takvih fantomskih listi, potpuno je to legitimno i u redu je da se oni skinu nekom. Nešto... Na taj način svakoga možete da zabranite kandidovanje. Ajde sad da razjasnimo ovu tvrdnju oko Dragana Đilasa. Ako je Dragan Đilas oborio ovu listu, ko je pustio onda kada je komisija proglasila listu iako ona nije ispunjavala zakonski kriterijum? Ja vam ponovo ponavljam, dakle... Znači sad da je Đilas oborio, a ko je pustio protiv zakonite listu? Ne, oborio je sud. Dakle, oborili su je, ja sam bio vrlo precizan. Oborili su je... Znači, advokat koji je povezan sa Draganom Đilasom je... Tupanjac. O izborima koje nas očekuju razgovaram sa Pavlom Grbovićem iz Pokreta slobodnih građana. Dobar dan, hvala što govorite za televiziju N1. Eto, malo je vremena ostalo do izbora. Kako se vama čini, kako je prošla ova najčudnija predizborna kampanja, čini se, u istoriji srpskog parlamentarizma, a dosta čudnih stvari je bilo. Pa dobro, bila je prilično turbulentna i verujem iz ugla običnih građana da je bila prilično konfuzna. I ne verujem da je ta konfuzija plod slučajnosti, niti da je ona samo plod nekih naših potencijalnih grešaka. Mislim da je ta konfuzija servirana, da je ona pažljivo planirana, da je svaki korak koji je do toga dovodio dolazi iz iste kuhinje, a zna se odakle dolazi. Dolazi od strane onih ljudi koji su u decembru izgubili Beograd, koji u junu Beograd i beogradske opštine mogu da se čuvaju samo ukoliko unesu konfuziju u opozicione redove i ljude demotivišu da izađu na izbore. A misle su uspeli u tome? Pa u jednom delu da, ali mislim da ima još uvijek dovoljno vremena do 2. juna da im tu računicu pokvarimo. Dakle, ponovit ću sada i sve ovo što se dešavalo i od juče i ono što se dešavalo od ranije sa listama, sa kandidatima, sa kampanjom bojkota koja je preplavila Beograd, ali ne samo Beograd, nego recimo i Novi Sad, u kom kompletna opozicija izlazi i to na jednoj listi i neke druge gradove, neka druga mesta, ona dolazi iz istog centra, iz Srpske napredne stranke.
Dakle, po oprobanom receptu one bace udicu, to jest najave u svojim medijima, nešto što će se dešavati, šta će biti tema, pa onda jednog dana bace udicu, pa onda puste da se opozicija, pogotovo onaj deo koji izlazi ili ne izlazi na izbore u Beogradu, da krenu međusobno da se rvu oko tih tema, onda se to naravno i odražava i na rezultate u Nišu, i na rezultate u Valjevu, i na rezultate u Novom Sadu, jer ti ljudi gledaju iste televizije, slušaju iste te lidere, prate isto ta konfuzija utiče na njih, dakle, mi temom beogradskih izbora ovde objektivno kontaminiramo i druge lokalne izbore, što ne bismo smeli da radimo, ali opet ponavljam, to nije samo do nas, to je apsolutno pažljivo pripremana akcija. Naše je kako da iz toga izađemo, kako da vratimo fokus na ono što je zaista važno. A koliko je realno do vas, naročito ove konfuzije koje su bile sa listama, sa kandidatima, sa pravom na glasanje? Pa vidite, kao što smo govorili u decembru, da nešto što je ranije bila praksa, nismo mogli da predvidimo da će otići do tih granica sa pričom fantomskih glasača njihovog dovođenja konkretno u Beograd. Znali smo da će se nešto slično dešavati verovatno i na ovim izborima, možda ne konkretno fantomski birači, ali da će neka nova mahinacija da usledi. Ta nova mahinacija je bila vrlo perfidna. Da li smo mi mogli bolje da anticipiramo taj problem, da li smo mogli da unapred sagledamo gde bi mogli da nam podmeću nogu? Verovatno da, i neka vrsta kritike građana da nismo bili dovoljno spremni na njihove mahinacije je u određenu meri, možemo da je smatramo i opravdanom, iako i dalje tvrdim da su svi ti ljudi mogli i imaju pravo da se kandiduju i dan danas ispunjavaju sve zakonom propisane uslove, ali opet... Bilo je ona odredba da mogu da učestvuju pre nego što se zakon stupi na snagu, pa je onda u tih nekih 24 časa kada su se liste za određene opštine podnosile, na primjer, u nedelju, a zakon je stupio u subotu, to je isto nešto što ste mogli da predvidete, hajde tako da kažem. To je jedan pravni vakum, vi ste u pravu, to je moglo da se predviđa, ali mi smo se u tom trenutku, opet možemo se vratimo na tu analizu, našli u situaciju da ti ljudi ispunjavaju sve zakonom propisane uslove da budu kandidati i da oni mogu da budu kandidati na toj opštini ili da prihvatimo njihovo tumačenje i da ti ljudi ne mogu da se kandiduju nigde, što je protiv ustava. Sad imamo situaciju da se raspravlja o obaranju liste Kreni promeni na Vračaru. Meni je žao što je do toga došlo. To će možda uticati na to da rezultat naše liste na Vračaru, pošto ostajemo jedina opoziciona lista na Vračaru, da on bude bolji, da se osvoji veći broj i veći procenat glasova, ali u ukupnom zbiru nama to ne odgovara zato što to otežava naše šanse da se tamo dođe do pobjede, kao da svi drugim na svim drugim mjestima. Za sekund da se vratimo na kandidate, zbog čega, hajde, niste imali dovoljan broj kandidata koji žive duže od 11 meseci na nekoj opštini, pa da onda tu imaju bolji uvid u ono što se dešava na toj opštini možda. Ne znam kako ste došli do tog zaključka da nismo imali veći broj kandidata. Očigledno čim ste stavljali kandidate koji su menjali ovaj... Ne, ja mogu da govorim o kandidatima Pokreta slobodnih građana, da je recimo jedna kandidatkinja na Vračaru, koja pritom nije ni na prolazno mesto, je rođena u stanu u kojem živi danas na Vračaru. Pričamo onima čije su kandidature bile osporene. Dobro, ja vam govorim, to je recimo jedna od njih. Dakle, ta osoba izuzetno dobro zna i kako se i šta se dešava na Vračaru i koji su problemi. Mislim, mora se ne dovodi u pitanje, već oni koji su u posljednjih 11 meseci promijenili... Da, ali ona umeđu vremenu menjala prebivalište zbog nekih potpuno drugih proceduralnih stvari, ali čini mi se da se bez potrebe sad vrtimo oko neke teme koja jeste prevaziđena pre dve nedelje, ali ukoliko je to poenta emisije, možemo da nastavimo da pričamo o tome. Recimo, jedan od kandidata je Aleksandar Ivanović, koji nije na listi Pokreta slobodnih građana, već Narodnog pokreta Srbije. Ne znam iz kog razloga je on u jednom kratkom vremenskom periodu svog života menjao prebivalište, ali da neko Aleksandar Ivanović ospori kao čoveku koji je prošao gotovo sve funkcije na Vračaru i koji tamo živi više od decenije, da ne može da se kandiduje na Vračaru, to je i politički potpuno neutemeljeno, a pravno je tek neutemeljeno, jer se na taj način se uskraćuje, izvinite, samo završim, da se na taj način uskraćuje njegovo ustavno pravo da se kandiduje. A onda sve to dovoditi u kontekst da nije bilo drugih ljudi, drugih kandidata, i to govoriti listi koji učestvuje na svim lokalnim izborima u Beogradu i koja je za manje od nedelju dana prikupila gotovo 15.000 potpisa, mislim da to baš ne prolazi ni jedan test logike i da je to prosto neutemeljena tvrdnja. A hoće li se to potvrditi i u izbornim rezultatima? Da, ja sam siguran da hoću. Šta je ono što
to očekujete da će se iz te vrste podrške, kako kažem, odraziti u Beogradskom monoparlamentu? Je li to pobeda ili imate neki određeni broj procenta glasova za koje biste rekli ovo je sada u redu? Ne, prosto ne bavimo se tom vrstom kalkulacije. Građani Beograda u decembru su rekli da ne žele vlast Srpske napredne stranke i SNS nije bio u prilici da formira vlast nakon decembarskih izbora, osim da pokuša da konačno firaju Nestorovića i da ga privuku na svoju stranu. Mi smo ubeđeni da 6 meseci kasnije ništa se nije promenilo na bolje kad je reč o Srpskoj naprednoj stranci, da političke okolnosti njima ne idu na ruku, da je nezadovoljstvo građana još izraženije, da je opravdana kritika režima, odnosno upravljanja gradom na način Aleksandra Šapića apsolutno opravdana. Dakle, mi smo od decembra do juna, odnosno do maja gde se danas nalazimo, imali situaciju da je gradski prevoz u još gorem stanju, da imamo zaista autobuse koji se nisu jednom, ne su dva put, ne tri put, već na nedeljnoj bazi raspadaju. Imali smo sve to i u decembru. Zanima me kako liste Biram borbu meri uspeh na izborima 2. juna. Znači, rekli smo, to jeste rekao sam vam, pošto sam sam u studiju, dakle, da ono što mi želimo jeste da se odbrane rezultati iz decembra, da se oslobode opštine i gradovi ne samo u Beogradu, već i u drugim delovima Srbije, da to bude prvi korak i da to bude neka vrsta našeg doprinosa konačnom oslobođenju Srbije koji treba da usledi na nekim izborima, parlamentarnim ili predsjedničkim, na koji će opozicija ponovo nastupiti zajednički i ujedinjeno. Šta ako rezultat bude ispod onog decembarskog? Pa u tom slučaju nećemo biti zadovoljni tim rezultatom. Mislim, ne znam kako bih vam govorio. Da, zanimljivo je kako merite to. Pritom neće biti moguće... Šta su vam ciljeve? Kako merite svoj uspeh ili svoju odgovornost za ono što će uslediti na tim izborima i nakon toga? Prva stvar, ti rezultati su, kako govorimo samo listi, biramo Beograd. Ti rezultati ne mogu da budu u potpunosti uporedivi imajući u vidu da je koalicija sada uža nego što je bila u decembru, a da sa druge strane imamo pojavu novog opozicionog aktera u vidu liste Sava Manojlovića, makar na nivou grada. Dakle, menja se neka vrsta DNK opozicije koja sada učestvuje na izborima. Ali opet govorimo o ukupnom zbiru, govorimo o ukupnom ishodu tih izbora. Naša ambicija jeste da se potvrde oni glasovi koji su postali u decembru, da one opštine koji su u decembru numerički pokazale da ne žele da njima više upravlja SNS, da se to sada, to stanje odslika na ovim izborima i da opozicija preuzme odgovornost za upravljanje tih opština. Očekujemo da se ponove i ti rezultati koji su ostvareni ili da se poboljšaju i u Novom Sadu, i u Užicu, i u Valjevu, i u drugim mestima, i u Nišu, dakle svim onim mestima gde postoji ozbiljan potencijal da dođe do promene vlasti. I zbog toga sada najavljam da ćemo u ponedeljak, to je 27. maja, o 19. sati u Kombank dvorani imati jedan veliki skup slobodnih gradova i opština u Srbiji u kojoj će se pored predstavnike Beogradske liste obratiti i ljudi iz drugih gradova u Srbiji da pokažemo da ovo nisu samo beogradski izbori i ako oni objektivno medijski jesu preplavili i obojili ovu izbornu kampanju, ali da prosto nemamo pravo ni na takvu vrstu sebičnosti da sve gledamo samo kroz prizmu jednog grada, već kroz prizmu jednog procesa koji treba da udari temelje promenama u Srbiji koji će uslediti u godinama pred nama. Kada kažete malo čas da taj rezultat neće biti uporediv sa onim iz decembra, u smislu očekujete da će dobiti manje nego što ste imali u decembru? Ne, vrlo jasno sam rekao, drugačije su. Odgovornost može biti na onima koji ne izlaze na izbore? Ne, ja se sada ne bavim prebacivanjem odgovornosti ili bilo čime. Znam tačno na šta aludirate, ali prosto ja ne mogu zbog toga da promenim faktičko stanje da biste vi dobili odgovor koji će vam biti prihvatljivije. Drugačije su liste. Ja samo molim da odgovorite na pitanje od njima poželjnih ili nepoželjnih odgovore, nego samo da odgovorite na pitanje. Pokušavam. Drugačije su liste. Govorimo o tome da zbir opozicionih glasova i da zbir rezultata tih lista treba da oslikava stanje kako je bilo u decembru, 17. decembra, u noći 17. decembra u Beogradu, a bilo je takvo da SNS i SPS ne mogu da formiraju vlast. Ni SNS i SPS sada ne idu u istom formatu u kom su išli pre, ali naša ambicija i dalje da oni sad u okviru te jedne liste
ne mogu da formiraju vlast u Beogradu, već da to bude na strani opozicije i da onda konačno vidimo i da gospodin Nestorović i njegova lista ponovo budu dovedeni pred izbor, da li će se prikloniti jednoj ili drugoj grupaciji i da se ta njihova igra, politička igra ekvidistance jednom stavi na test i da se okonča i da konačno građani Beograda i građani Srbije dobiju jasan prikaz ko se gde nalazi. A očekujete da će biti takva situacija, će ponovo ključnu ulogu imati pokret gospodina Nestorovića? Ja ne mislim da će. Ima neka istraživanja koje sad ne znamo koliko su pouzdana, ima da bi Srpska napredna stranka mogla da osvoji preko 60%. A koje su istraživanja? O kojim istraživanjima govorim? Pošto ja ne znam, pa ne znam da li je nešto objavljeno, pa nisam ispratio. Ono što smo imali prilike da vidimo od nekih istraživača javnog mjenja koji su imali prilike da govore, da bilo preko 50%. Ništa sporno. Mislio sam da je danas nešto možda izašlo. Nije, da. Ne, prosto... A sigurno sam da pratite, da. Pratim koliko je moguće. Mi nemamo, imat ćemo narednih dana. Ako budemo imali relevantne podatke, objavit ćemo ih. Što se tiče gospodine Nestorovića, ne bih ja baš njemu stavljao taj epitet ključna uloga. Ali prosto uloga da se jednom trenutku opredeli i da, sigurno ključnu ulogu nose oni koji osvaje najveći broj glasova. Nije ni njegova uloga na decembarskim izborima bila ključna ili veća od Srbije protiv nasilja koja osvojila 35%. Ali bi bilo pošteno i prema njegovim biračima i prema svim građanima da su jednom trenutku konačno opredele i da se ovaj binaran izbor koji postoji u Srbiji, a to je da li ste za vlast Srpske napredne stranke ili ste za to da vlast koja devastira Srbiju i Beograd poslednjih 12 godina bude smenjena, taj izbor jednostavno mora da se donese i svi politički akteri koji nastupaju na izborima imaju odgovornost prema građanima da to veoma jasno iskažu i da prestanu da se kriju iza različitih parola. Trećeg puta, ni levi, ni desni, mislim da to prosto više ne pije vodu. Kako će vam odnos biti prema listi Kreni promeni? Vidite u njima, pretpostavljam, partnere? Da, mislim da to uopšte nije sporno. Lično voleo bih da smo nastupili u zajedničkom frontu. Njihova odluka, njihova procena je bila da će više doprineti ili da je za njih bolje da nastupe samostalno. To je legitimno, naravno. Nemam nikakvu dilemu da će ta lista na bilo kom nivou sarađivati sa Srpskom naprednom strankom. Mislim da je to vrlo prirodna saradnja ukoliko budemo bili u poziciji u nekim mestima da formiramo vlast. Žao mi je što ne učestvuju na izborima, uglavnom na onim opštinama gde je šansa za pobedu najveća, osim na Novom Beogradu. To, ponavljam, će nama otežati posao, ali u ovom smo procesu da bismo se borili do kraja i verujem da možemo da prikupimo dovoljno broj glasova da ostvarimo ono što je naš cilj i što je naš zadatak, a to je da krenemo sa oslobađanjem naših opština i gradova. Vidite li način da sarađujete sa strankama nakon 3. juna sa strankama koje nisu učestvovale na ovim izborima? Pa naravno da da, mislim da to nije sad pitanje načina. Slušao sam recimo izjave gospodine Miloša Jovanovića. Koji je rekao da teško može da zamisli. Koji je rekao da mu je to teško. Mislim, iskreno da kažem, mi u stranci Miloša Jovanovića na ovom DSS-u kao pokret slobodnih građana svakako ne vidimo primarne partnere. To nije stranka koja deli naš vrednostni i politički okvir. Naši partneri se nalaze na nekom drugom mestu, oni potencijalno prihvatljiviji, ali u nekom širem kontekstu definitivno da mora da postoji komunikacija i koordinacija u delovanju. To da li se mi sada trenutno volimo ili ne volimo i ko je kome simpatičan ili antipatičan u datom trenutku je možda nešto što može kod nas da stvara privremene i prolazne impresije. Matematika je jasna, politička kalkulacija i računica je još jasnija. Nije opcija koja se trenutno kandiduje na izborima biramo Beograd i biramo borbu, nije opcija koja bojkotuje izbor ili ne učestvuje na izborima u konačnoj fazi kada dođu neki predsjednički parlamentarni izbori, ne može da pobedi samostalno. Dakle, ta saradnja će pre ili kasnije... A sa strankom Slobode i Pravde... Nisam završio rečenicu. A sa strankom Slobode i Pravde sa njima ste imali neke zajedničke vrednosti, ciljeve, sarađivali ste? Imamo i dalje. I njih vidite kao partnera posle 3. juna? Pa da, mislim, mi imamo strateške razlike, one nisu sporne, one su u datom trenutku kada je
pogotovo kada dođe do izbora, one su postale vidljive i one su postale značajne u tom trenutku. Ali čini mi se da ni jedna ni druga stranka nisu odustale od toga da Srbija treba da bude uređena demokratska evropska zemlja. Mislim da je jedan od projekata koji smo zajednički sprovodili, Pravac Evropa, da on više ne postoji u toj formi, ali da ta ideja nikada nije iščezla i prosto niko nije otišao na stranu BRICS-a ili nepoštovanja ljudskih prava ili saradnje sa režimom Aleksandra Vučića ili u neku fazu ili u nekom pravcu koji je apsolutno neprihvatljiv i nemoguć za saradnju. To isto mislim i za druge organizacije poput Nebojše Zelenovića, stranke Srbija Centar ili ostalih. Ponavljam, tu izdvajam Miloš Jovanović i Novi DSS, jer mi sa njima nikada i nismo bili na istim političkim talasnim dužinama kada je reč o viziji buduće Srbije, ali da je saradnje i sa tim delom političkog spektra u konačnom rušenju režima prosto nužnost, jer to odslikava i podelu našeg društva u kome postoje ljudi koji su za konzervativne, nacionalne, desne, demokratske opcije, one za više građanske, leve ili liberalne. Pa iz tog razloga moramo da razgovaramo, ali definitivno ne u kontekstu neke uske, bliske saradnje, pa da bi me takva izjava naročito pogodila. I evo samo da iskoristim vaše prisustvo ovde, ono što je centralna tema u Srbiji danas, a biće i sutra, to je zasedanje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, razgovarajući se o rezoluciji o Srebrenici. Ono što prati govor, jel, predsjednika Srbije koji će biti sutra, to je ova nekakva podrška koja mu stiže iz Srbije, to su bilbordi, to su video poruke sa nekom porukom koja stoje da Srbi nisu genocidari. Kako vama to izgleda, taj čitav kontekst i ta čitava simbolika, hajde, koja to prati? Pa ja ne verujem u koncept kolektivne odgovornosti, ali prateći ovo što se dešava poslednjih dana i šta nam serviraju iz vlasti, verujem da možemo biti zaraženi kolektivnim ludilom. Jer ovo izlazi iz granica normalnog ponašanja sa svim tim natpisima na soliterima Beograda na vodi, to zaista deluje prilično bizarno i abnormalno, kao da smo se našli u nekom filmu. Jasna je podvala kojim se vlast služi u datom trenutku, imajući u vidu da niti ta rezolucija, niti bilo koja presuda relevantnih međunarodnih sudova ne govori o kolektivnoj krivici. Krivica je individualna, krivica je dokazana u krivičnim postupcima koji su sprovedeni, sankcije su izrečene, ali postoji nešto drugo što je relevantno u političkom svetu, to je politička odgovornost. Postoji politička odgovornost onih protagonista politike 90-ih koja je inspirisala te zločince i koja je njima omogućila i dala im pozicije moći, oružje i logističku, ne logističku, ali političku podršku da sprovedu to što su u Srebrenici, ali ne samo u Srebrenici, učinili. Politički protagonisti te krvave ideologije se danas nalaze takođe na rukovodećim pozicijama u Srbiji. To su ljudi koji veličaju ratne zločince, to su ljudi koji aboliraju ratne zločince, koji negiraju dešavanje iz najgore i najsramotnije decenije u istoriji naše države i to su ljudi koji kada se pomene politička odgovornost, oni vide svoj odraz u ogledalu. I kako bi pokušali da izbjegnu to što vide u ogledalu, oni pokušavaju tu odgovornost da nekako kolektivizuju i da opet ceo srpski narod, srpsku državu, sve njene građane, sve nas, gurnu na branike sopstvenih nepočinstava, da ako je moguće upropaste život još jednoj generaciji, pošto valjda one generacije koje su upropaštavale ranije u prošlosti, to nije dovoljno, valja upropastiti još jednu generaciju, još nekome zatvoriti šansu za normalnu budućnost u ovoj zemlji, samo da se ne postavi pitanje neke njihove moralne, političke i na kraju krajeva elementarne ljudske odgovornosti. I zbog toga prisustvujemo ovim festivalima ludila u poslednje vreme, zbog toga prisustvujemo ovim, ne znam kako bih ih rekao, ali Kusturica ne bi režirao ovo što oni rade sa ovim liturgijama u 4:30 ujutro pre ulaska u avion, live prenosu njegovih muka i patnje koje tamo prolazi. Mislim da to nije dostojno građana Srbije, da to nije dostojno srpskog naroda na koji se oni toliko pozivaju. Mislim da jedino što je za nas relevantno u Srbiji i kao
i za nas kao političara ili za građane jeste da li mi poštujemo deklaraciju naše skupštine koja se o Srebrenici veoma jasno odredila, da li mi smatramo da ljudi koji su mogli da izvrše takav zločin na tako monstruozan način zaslužuju bilo kakvu odbranu, ne kao Srbi, već kao ljudi, kao ljudska bića, da li smo spremni da raskrstimo sa tim modelom ponašanja, da li smo spremni da svoje odnose sa drugim narodima u regionu gradimo na zdravijim temeljima, na drugačijim odnosima, ili ćemo se opet vratiti u krug posle 30 godina i na kraju ispaštati zbog posledica svojih odluka ili zbog odluka koje nam neke političke elite nameću. Ja, hvala mnogo na ovom razgovoru. Bio je ovo Pavle Ivanović, predsednik Pokreta slobodnih građana. Gledajte njen studiju. U novom dvogodišnjem izveštaju inicijativa A11 predstavila preporuke za unapređenje stanja ekonomskih i socijalnih prava. Izveštaj ukazuje na ključne izazove u oblastima prava na rad, zdravstvenu i socijalnu zaštitu, obrazovanje, adekvatno stanovanje. O tome razgovaram sa Danilom Ćurčićem iz ove organizacije. Dobar dan, hvala što ste ovde. Hajde, koje su, vi ste malo često predstavili u Medija centru, reč je o izveštaju koji obuhvata dve godine, koje su, hajde da kažem, ključne stavke iz tog izveštaja? Ključne stvari se odnose na zapravo nedostatak mera koje se tiču unapređenja stanja u oblasti ekonomskih i socijalnih prava. Dakle, uz povećanje cena troškova života, stambene troškova stanovanja i slične stvari, zapravo mi nismo imali nikakve mere koje je Vlada Republike Srbije ili drugi neki organi zapravo predlagali, kojima bi se odgovorilo na ono što su potrebe najugroženijih građana. Istovremeno imali smo situaciju, dakle, da je u jedan zakon o socijalnoj karti, o kom smo više puta pričali, koji je u stvari preko 40.000 ljudi isključio iz sistema socijalne zaštite, odnosno mi imamo sada zvanično statistički manji broj siromašnih ljudi, iako se podaci o siromaštvu zapravo nisu menjali na taj način. Preko 20% korisnika sistema socijalne zaštite imamo manje danas u sistemu u odnosu na trenutak pre nego što je stupio na snagu zakon o socijalnoj karti. To je dakle jedan od ozbiljnijih problema. Druge pitanja se tiču nemogućnosti ostvarivanja zdravstvene zaštite za ljude koji nemaju prijavljeno prebivalište, koji ne mogu zapravo da prođu kroz proceduru prijave prebivališta, recimo, koje je sada isto aktualno pitanje i u nekim drugim kontekstima. Izbornim, da. Pitanja koje se tiču nesigurnih uslova rada, položaja sezonskih radnika, pitanja koje se tiču pokušaja iseljenja prinudnih iseljenja neformalnih romskih naselja koje se sprovode mimo zakona. Dakle, to su neka od pitanja kojima smo se bavili u samom izveštaju, koje u stvari pokazuju kada se pogledaju prethodni izveštaj kojima smo govorili, koje smo pisali, dakle, prethodnim godinama, u stvari jedan trend koji je ili stagnacija ili u nekim oblastima zapravo i opadanje nivoa zaštite ekonomskih i socijalnih prava i, dakle, u sve to imamo jedan taj pozitivan korak koji zaista jeste pozitivan, on još uvek potencijalno bi mogao da neke stvari promeni. To je, dakle, opet nešto o čemu smo dugo pričali i ranije pričali, to je ratifikacija posebnog međunarodnog ugovora koji zapravo građanima sada daje mogućnost da se obrate međunarodnom telu, odnosno Komitetu Ujedinjenih nacija radi zaštite svojih ekonomskih i socijalnih prava kada im to ne pružaju državni organi i nama se čini zapravo da će to u narednom periodu biti sve aktuelnije imajući u vidu da u stvari sistem zaštite ekonomskih i socijalnih prava je poprilično neadekvatan, neefikasan i u stvari sa posebnim zakonskim rješenjima koje se donose, u stvari mi imamo pogoršanje stanja. Ili se čini da se stvari pogoršavaju, da je neka vrsta stagnacije? Dakle, to je utisak koji nekako nije teško zaista doći do tog utiska kada pročitate izveštaj. Ne vidimo oblasti, osim ove koje sam sada napomenuo, u kojoj zapravo smo videli neku vrstu napretka. Istovremeno, kažem, dakle, životne okolnosti, troškovi života, socioekonomski status građana nije ništa značajno bolje. Mi pričamo u ovom izveštaju o onim ljudima koji su najugroženiji. Dakle, ne pričamo o opštoj populaciji, pričamo o onima koji su najugroženiji i tome kako oni ostvaruju ovih pet osnovnih prava i tu je situacija poprilično loša. A kako je došlo do toga da se smanji broj korisnika socijalne pomoći, na koji način je ta, pretpostavljam, neka administrativna zatvorica? Uvek su to najčešće administrativno nekakva rešenja. Dakle, ovde je sada to urađeno kroz sam registar socijalne karte koji u stvari prikuplja i obrađuje ogroman broj podataka o korisnicima sistema socijalne zaštite, formira notifikaciju, odnosno obaveštenje socijalnom radniku šta da uradi sa tim korisnikom, da li on ispunjava uslove ili ne. Korisnik podataka, odnosno socijalni radnik, mora da postupi na način koji mu daje instrukciju taj sistem i u stvari,
administrativno klikom na dugme isključuje ljude iz sistema, izda im rešenja kasnije, kaže izgubili ste zbog socijalne pomoći svoju socijalnu pomoć i tu se završava priča. Mi smo dakle imali sijaset slučajeva u kojima smo zastupali ljude koji su izgubili socijalnu pomoć zbog socijalne karte. Tu se vidi niz problema. Pokušavamo već skoro 3 godine da dođemo do, recimo, algoritma koji se nalazi iza sistema socijalne karte. Vidimo na koji način se formiraju ova obaveštenja. Pokušavamo, dakle, da na sve moguće načine dođemo do jasnih informacija o tome kako ovo sve funkcioniše. Međutim, ministarstvo nadležno za socijalnu zaštitu uporno odbija, recimo, pristup informacijama od javnog značaja, iako imamo svaki put usvojene naše rešenja, naše žalbe od strane poverenika za pristup informacijama. Dakle, jednostavno, obavijeno velom tajne način na koji se kreiraju konkretna rešenja, konkretne notifikacije na osnovu kojih se donosi rešenje. I u suštini ljudi gube socijalnu pomoć zbog nepostojećeg automobila koji je registrovan nekada bio prodat na otpadu. Zbog, u nekom slučaju smo imali zapravo situacije da ljudi obavljaju sezonski rad. Po zakonu vi imate pravo da obavljate sezonski rad, da dobijete socijalnu pomoć, socijalna karta je te ljude izbrisala iz sistema. To su čitava sela u Vojvodini gde su ljudi bavili se nekakvim sezonskim poslovima i gubili svoju socijalnu pomoć jer je pogrešno postavljen sam algoritam, odnosno socijalna karta. Imali smo situacije da se humanitarna pomoć tretira kao, dakle, novčana pomoć korisnicima tretira kao prihod iz radnog odnosa, pa ljudi izgube socijalnu pomoć opet zbog toga. Dakle, čitav niz različitih problema i ono što je tu posebno zabrinjavajuće jeste, dakle, da vi jednom kad izgubite socijalnu pomoć, vam je potrebno poprilično vremena da se ponovo vratite u sam sistem. Dakle, ako se žalite postupke. Imali razumevanje za te probleme, imali želje u sistemu, pa pre svega od države, da se te stvari isprave? Ili ne, ili njima odgovara da sada kaže, eto, ima toliko i toliko manje ljudi koji koriste socijalnu pomoć? Nama se čini da nema zaista razumevanja za to šta su konkretni problemi i kako se u stvari pristupiti svemu ovome. Imajući u vidu, dakle, da se izveštava o to manjem broju korisnika socijalne pomoći sada, dakle, i to nekako postaje informacija koja je sada, jeli, pokazuje da, ne znam, imamo 40 i nešto hiljada ljudi manje u sistemu. Ministarstvo uporno odbija bilo kakvu vrstu razgovora konkretnog o tome šta se sve tu dešava. S druge strane, imali smo prilike da vidimo i nekakve trendove nove, ja bih rekao, vezano za formiranje nove vlade, ekspoze mandatara u tom trenutku jednom reču ne pominje ni jedno ekonomsko i socijalno pravo, dakle stambena kriza, troškovi stanovanja nisu tema, socijalna zaštita se ne pominje uopšte. Dakle, vi vidite kroz taj dokument koji bi trebalo na neki način da makar u nekim, ne znam, grubim smernicama, jeli, neku sliku kako će izgledati taj novi, čime će se sve baviti ta nova vlada, mi jednostavno ne vidimo da je to uopšte u fokusu bilo kakvom donosioca odluka u ovoj zemlji, tako da zapravo ne možemo da očekujemo bilo kakvu vrstu unapređenja stanja, niti čak zaustavljanja ovih trendova kojima smo opisali u izveštaju. Da, imali smo prilike da čujemo i u decembru i ranije da se često korisnici socijalne pomoći ili te socijalno najugroženije kategorije, da se njima manipuliše pred gotovo u svakom izbornom procesu. To jeste nešto što smo imali prilike da čujemo, dakle, pre svega od strane CRTA i druge organizacije su o tome izveštavale. To jeste pitanje koje je značajno za sam izborni proces. Međutim, ono što je takođe značajno jeste da je socijalna pomoć toliko niska i da su ti ljudi toliko ugroženi da su svi ti mehanizmi zapravo i njihovo pristajanje najčešće da budu žrtve takvih mehanizama u stvari mehanizam preživljavanja. Dakle, vi imate socijalnu pomoć koja je manje od 400 dinara dnevno po čoveku, i onda vam neko dođe i kaže evo za 3000 ovo ili evo za 2 ovo ili za 5 ono, ne vidite da će zapravo na neki drugi način da ćete moći doći do tog novca jer ljudi zapravo, ne kažem da svi, ne kažem ni da je to pravilo, već zapravo nekako da su razlozi za to da se zapravo socijalno ugroženi često zloupotrebljavaju tome vrlo logični nekako, ali da do dubinskih nekakvih rešenja zapravo koje bi dubinski analizirale kako da se time pozabavimo, u stvari nećemo doći ovakvim pristupom, niti zapravo mislim da nekakve ove brza rešenja postoje u tom smislu. Dakle, tu je potrebna neka vrsta i kontrole, naravno, dakle, da oni koji vrše te zloupotrebe to ne rade više, to mislim da se rešava kroz ove procese koji se tiču izbornog zakona, izbornog zakonodavstva i zapravo procedure, ali s druge strane da se zapravo razgovara o tome koliki je iznos socijalne pomoći, kako izgleda sam sistem socijalne zaštite koji je duboko disfunkcionalan i koji zapravo
ne omogućava ljudima da žive u dostojanstvu, već ih u stvari drže na ivici gladi i ivici preživljavanja. Uglavnom smo sada pričali o korisnicima socijalne pomoći, ali hajde samo da se kratko osvrnemo i na to šta je sa onima, i vi se time bavite, onima koji rade, zaposleni su, a i njihova prava čini se da su sve manja godinama i da se suštinski niko ne bavi time kakav je položaj radnika u Srbiji. Tu je problem, dakle, ključni jeste, dakle, to pitanje koje se tiče samog zakona o radu, koji je fragmentisan, odnosno on se rasparčava i ono što je materija radnog zakonodavstva se rasparčava posebnim zakonima, a taj samo, imamo čitav sijaset različitih posebnih oblika rada i zapravo sličnih radu, koji u stvari naravno ne pružaju bolju zaštitu radnicima nego niži nivo zaštite, tako da bilo koja vrsta od ovih posebnih oblika rada u stvari dovodi do toga da vi imate manje prava, nemate pravo na punu zdravstvenu zaštitu, nemate pravo na zaradu koja je u skladu sa makar minimalnom zagarantovanom cenom rada i sl. Dakle, to je jedan deo problema. Drugi se odnosi na potpuno nefunkcionalan socijalni dijalog koji zapravo uvek rezultira na isti način, a to je da uglavnom predsednik Republike izađe u medije i kaže minimalac će biti toliki, iako vi imate zapravo socioekonomski savjet koji bi trebalo u stvari da se bavi time, da pregovara i da se vidi zapravo koje su pozicije predsednika poslodavaca i sindikata, tako da su to neki od problema. Druga pitanja se tiču zapravo onoga što sam već pominjao, dakle sezonski rad koji je sada opet neke ljude isključio iz mogućnosti dobijanja socijalne pomoći. Imamo problem sa čitavim nizom ljudi koji su u prekarnom radnom odnosu, čak i oni koji zapravo, recimo konkretno, tu smo pisali u izveštaju, dakle takozvane zdravstvene medijatorke koje se bave unapređenjem pristupa zdravstvenim uslugama i zdravstvenoj zaštiti za Rome, su zaposlene, dakle, od Ministarstva rada i godinama unazad, pričamo čak o deseta godina, čini mi se, ako ne i više, nemaju regulisan radni status, rade za nešto preko 20.000 dinara mesečno, nemaju regulisana bolovanja. Dakle, oni su u nekom potpuno nejasnom statusu, iako istovremeno pružaju ogromnu podršku jako velikom broju ljudi. Dakle, imaju jako dobre rezultate i istovremeno nikakvu mogućnost zaštite sopstvenih prava. Čitav niz takvih slučajeva postoji, dakle, i to je nešto što će u narednom periodu, ukoliko se ne bude adresiralo adekvatno, mislim, još dodatno, u stvari, sniziti nivo dostignutih radnih prava i u stvari možda nam posle više neće ni trebati novi zakon o radu, već imati različite posebne zakone koji su to već regulisali. Da, pratit ćemo sve što se dešava. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Bio je ovo Danilo Ćurčić iz organizacije A11. A predsednik privremenog organa Beograda Aleksandar Šapić najavio je novu pešačku zonu u centru grada koja će spojiti Kalemegdan i Knez Mihajlovu ulicu. Šta ova nova vizija dosadašnjeg gradonačelnika podrazumeva, to će nam preneti reporter N1 Dimitrije Đurić. Dimitrije, gde bi prema Šapićevim planovima trebalo da bude nova pešačka zona? Tanja, prema ilustraciji koja je dostavljena medijima, vidi se da je planirano ukidanje tramvaja u Parijskoj ulici, dakle u ulici iza mene, koja naime razdvaja Knez Mihajlovu i Kalemegdan. Time bi bilo na izgled ukinut krug dvojke, čuveni krug dvojke u Beogradu. Idejnim rešenjem takođe je predviđena i gradnja pruge oko donjeg grada Beogradske tvrđave. Da li je idejno rešenje koje je predloženo adekvatno uslovima grada Beograda u ovom trenutku, razgovarat ću sa Zoranom Rubinjonim. On je saobraćajni inženjer iz Centra za planiranje urbanog razvoja. Dobar dan, hvala vam što govorite za N1. Pa, na početku, kako se vama čini ovo predloženo idejno rešenje koje je predstavio predsednik privremenog organa Aleksandar Šapić? Ja moram priznati da samo rešenje nisam video sem onoga što je za štampu prikazano, ali moram reći da je to ideja koja dosta dugo postoji u Beogradu i koju ja potpuno podržavam, da se prostor Kalemegdana spoji sa Knez Mihajlovom ulicom i da se na taj način objedine ta pešačka kretanja. Vidite i sami, ovde ima puno pešaka. Takvo rešenje je i
nekom istoj ideji sa planom održive urbane mobilnosti koji je CEP uradio pre par godina, a usvojila je Skupština grada. To znači mi potpuno podržavamo proširenje pešačkih zona, stimulisanje pešačkih kretanja, ali, uvek ima neko ali, smatramo da takva rešenja ne treba da budu na uštrb javnog gradskog prevoza. Mi treba da stimulišemo ljude da ne koriste automobile, ali da svoja kretanja obavljaju peške i javnim prevozom. Zato i moramo ponuditi kvalitetan javni prevoz. U ovom slučaju izmeštanje trase tramvaja ispod u Donjogradski bulevar je nešto što potpuno gubi vezu sa centralnim delom, sa Knez Mihajlovom, i smatramo da su moguće i druga rešenja. Ja kažem, nisam video predloženo rešenje, ali generalno smatram da je ideja odlična, ali da ovo rešenje nije dobro. Mi smo takođe svojevremeno pre, ne znam, 5, 6, 10 godina radili neka rešenja kojima smo predlagali izgradnju jednog plitkog tunela, u stvari ploče ispod koje bi se nalazilo tramvaj i možda i vozila. Prema onome što se meni sad čini, mislim da bi bilo dovoljno da se pojavi tramvajska pruga na nekom nivou 5-6 metara ispod ovoga, da se ona poveže s ove strane na Parišku, na Parišku tamo na Tadeuša Košćunskog, i da se pojave neka stajališta sa liftovima ili pokretnim stepenicama u ovoj zoni ovde, i na taj način da održimo taj vezu javnog, kvalitetnog, masovnog javnog prevoza, što je tramvaj, sa ovim delom grada. Takođe, tramvaj dvojka je nešto što vam je simbol Beograda, kao Vrabac, Đivđan ili slično, i mislim da bi ukidanje dvojke u ovom delu ovde, sem toga što nije pametno zbog stimulisanja korišćenja javnog prevoza pešaka, predstavljalo još jedan novi ovaj udar na neku tradiciju Beograda i centra. Tako da ideja je dobra, a smatram da ovaj predlog treba doraditi. Mislimo, čak za idejna rešenja su postojala ranije kojima se predlagala izgradnja tog tunela, i koji ne bi, u odnosu na ove sve mega i giga tunele koje se sad planiraju i grade, ne bi bio neki veliki zahvat. A takvih primjera imamo u drugim gradovima po Evropi i slično, gde malim intervencijama, malim tunelima vi rešavate neke ozbiljne probleme. Da, predsjednik privremenog organa se, između ostalog, obrazlažući ovo idejno rešenje, pozvao i na neka rešenja od ranije, koje i vi sad pominjete u ovom razgovoru sa mnom. On je konkretno pomenuo rešenje iz 80-ih godina prošlog veka. Nije to jedino, bilo je i u kasnim godinama sličnih ideja da ovo postane pešačka zona, međutim zbog čega ona nisu se pokazala možda adekvatnim, zbog čega nisu realizovana? Ja mislim, ali nisam siguran na koje rešenje je gospodin Šapić mislio. Postoje rešenja iz jednog od projekata metroa za Beograd, čuvenog projekata gospodina Brane Jovina, koji je predviđao da u okviru izgradnje metrosistema se napravi ovaj plato ovde, međutim, nažalost, ta velika rešenja nisu nikad realizovana, sada je metro na nekoj drugom delu grada, a mislim da ova rešenja koja vam ja spominjem su bila nešto kasnije, oko 2000-te ili nešto, gde je opet CEP zajedno sa ekspertima sa saobraćajnog fakulteta uradio neko idejno rešenje mogućeg tog tunela, i ja bih se sad vratio da neko ozbiljnije razmotri jedno takvo rešenje koje ne bi bilo skupo u odnosu na ostale projekte koje se realizuju u Beogradu, i bilo bi održivo i bila bi moguća veza pešaka sa tim tramvajem i održali bi tu dvojku. Ali zbog čega nisu sva prethodna rešenja bila realizovana? Jesu li postojali problemi? Pa znate kako, nekad su se problemi vrtali oko para, nekad su se problemi vrtali oko toga da li to treba ili ne treba. Nažalost, često oni koji odlučuju o gradu, odlučuju nekim ritmom od 4 godine, pa mislim da i tu je bilo nekih problema šta može, šta ne može da se realizuje. Bile su i neke krizne godine 90-ih, pa tad sigurno je to izgledalo jako skupo. U ovom trenutku, sa svim ovim investicijama koje se dešavaju u Beogradu,
Ja smatram da je to jedno održivo rešenje. U istoriji je bilo raznih razloga zašto se to nije desilo. Kažem, jedno su pare, drugo je nerazumevanje potrebe, treće je možda neka sporost uopšte u razmišljanju. A da li vam se objašnjenje predsednika privremenog organa o smanjenju zagađenja vazduha i gužvi u ovom delu grada i konkretno novom pešačkom prelazu na kom i mi stojimo čini razložnim? Ja mislim da da. Znači, time ako ukinete motorni saobraćaj vozila u ovom delu, ukoliko bi se on završio s one strane negde, s jedne i s druge strane ovog dela, sigurno najmanje motornih vozila u ovoj zoni bi doprinulo i smanjenju buke i aerozagađenja. Ali kažem vam, ne na uštrb javnog prevoza. Ono što se često greši u Beogradu je da mi ukidamo motorni saobraćaj, onda uspite ukinemo i tramvaje, autobuse i sve to, a time u stvari stimulišemo korištenje automobila na neki drugi način. Tako da lokalno bi sigurno to poboljšalo situaciju, ali ja se zalažem da ovo rešenje koje sam vam rekao. Gospodine Rubinjoni, hvala vam što ste govorili za N1. Neka pitanja ipak ostaju bez odgovora. Nadamo se da ćemo u tom idejnom rešenju, koje, ako bude bilo detaljnije, pronaći odgovore na ova pitanja koja se pre svega tiču javnog prevoza u ovom delu grada. Hvala još jednom. Bio je ovo Zoran Rubinjoni, saobraćajni inženjer iz Centra za planiranje urbanog razvoja. Razgovarali smo o idejnom rešenju koje je predstavio predsednik privremenog organa Beograda Aleksandar Šapić, a koje predviđa ukidanje tramvaja u Parijskoj ulici, a time i na izgled ukidanje kruga dvojke. Tanja? Hvala ti, Dimitrije, tebi i tvom sagovorniku. Vidjet ćemo da li će krug dvojke u narednom periodu preživjeti. Gledali ste njena studio live za nekoliko minuta u 14 časova. Slijedi najnoviji pregled informacije, zato ostanite uz nas.